Aj tu belo u lovcu treću. Ne, ja za kapitena isto. Evo. Pogledajte onaj doktor, on je žuti i onaj šaren. Pogledaj, ima i onaj neki šarenica. I on je tamo zbilo što doneo ga... Što je sad šetao, svi se šetao. Ona je sad... Bela, crvena. Kako te bajke se nasmeću? Nije još Ti vodiš omladince poslije. Slabije prijatelj. Sokole, da se mi da ne smetam. Ne smetaš. Da ne snimam. Samo će se čuti ono što te čujem, ja čuješ siti, ali ne smetaš priča slobodno. A nemoj meni da snimam. Što? Autorska prava. Gledaj, to je život da počinje na redu, završila sam na redu. Život da počinje na redu, završila sam na redu. Krava. Kada prije drova pozadnje, počinje na redu, završila sam na redu. Ili ti, ko bilo koju posjeti da ima red i... Pogledaj onaj. Radini! Ajmo ja! Nekad bi od toga slušiš, ali ne Ova što sad. Ajde ložu. Ajde ložu. Čandri! Pasara! A šiša si koje kada mogu. Koliko je sad? 8. Promjena strana. Vozi Miško.
Ajde, Kurlagić, vidimo kapacitet Lučija. Ali igraš da mu pomeri loptu, pa pomeri je sam. Druga, Jaka! Da je gledao pusti krožnik, gledaj tamo sad. Koliko veliko, koliko ovo zapravo da baci drugo. Se zvuk posla čuva. Idemo do hvatača se strane. Vid pa Juri. Ajde sad! Ne, ajde sad! Ne daj. Glupo, malo što ne radimo skupljom loptu, meni skupljom. Kako se skupio? Dobro to. Nisam spobio, nego... I evo nas tu, na stadionu. Sedi tu, nemoj da mi skačeš ovdje. Ili sedi i ovdje, samo nemoj skakati. Sedi, dala. Nije stavila tega što sam znači. Dobre, vi ste bar normalni, vi ste kova budala. Jel imaš snimak sa slobodom što snimio? U mladinici. Imam. Koliko para? 1000 i po dnevno. Možemo da uzmemo, znaš? Ne bi baš nas prišćamo, ne udem. Dobro. Je snimio autogol se kod kandidata? Snimio sam celo. A ko je zasud? Šta čuda? Nije zasud, kad ga glava udala pošla. Ajmo, Dex! A jesi ga ne uče da se vole igra glavom, ali je baš bukvalno. Odleteo po to. Opusti se i plutaj, ne igraš u život. Baš tako. Prije mi tako. Što se utakmice tiče, ja se nerviram do taj, poslije. Ko da ništa nije bilo. Slučaj kada onom sudiju nisam ubio za dnevnu utakmicu, da ću Ne ovdje? ovo ovdje. Ajde što pobiš. Dobro, i malo je imao šta. Nije mislio o njih, ali vide i on. Bravo. Ja imam svoj, boli. Ja ne. Tiše se. Moguće čovjek, ne. Što ne razumiješ od nas što ću još se čiti. Znači nema niko što je dio. Nema niko što se. Bravo, to nećemo igrati. Nećemo igrati, šta sad? Šta ima veze, šta? Samo ne mogu deći broja, ne mogu mi došli. Ajde, briga, to čujete. To je kup neko što su. Ne znam, Kup. O Josinoš ne sviraš od penal čista. Skoči, skači. Brani onaj mamu mu jebe nogu. Bravo. Bravo. Ko sekiro ne gađa? Nisam ja nije. Bravo. Sjedi, Đoković, sjedi. Doći veliko. Imamo čisto svaki. Čega? Baš na koji su vam drešeš? Naravno.
Majko. Ovo ćeš partići. Kako bicikla na Hrvatskom? Jeste, ali... Znam samo treći i četiri reč, ne znam. Pa zapiši na telefon nekoliko puta i zapamtit ćeš. A nije mi to zanimljivo, vidi ovako mi je zanimljivo. Kotača međunožna samogurajuće. Međunožna samogurajuće. Offside! Čekaj, vidio da je ovaj Digo i govori offside. A on glavno nema. Kao vidio sam zašto. Zapamtit ćeš. A dobro, čačkalcu jesam. Sam zaboravio kako počeo. Je bio, znaš kakva je žurka kod Kurlage u petak, vrhunska. Jesi išao da izvediš me? Kako nisam, petak i subot. Boli to tamo, igraj! Zorok. Ima da očekuje. Može li samo minut? Čuti. Druže, kak je pao tamo? Marjanović, šta ćeš gledati? Ne da mu žuri. Sad. Nije si malo, kad si došao s nama, malo, prez došao s Makaljom. Nešto kod da išao u WC. Gdje je to? Tamo. Ne veze ima tamo. Nekca! Vidimo da sačao budalo, jer sam pošli s Evo ti redi sad. Da nas da utakmicu, bus krije. Prebaci ovo po profilu. Niko ništa nije vidio, niko ništa nije čuo. Stača. Ona je dosta spikla, nemoj je bilo. Kaže moj grad, ja. Ajzad! Ovo je ništa ovako, ne. Ajde, vezi. Šta je s Đorđe? Zavisi kako oni budu želeli. A ovo kad je zapratio sam te ono, subscribe. Vidio što smo stavio oni 15 minuta. Jesam. Gledao sam YouTube. Zaustavio sam ono kad je rukom, ali samo treba, nisam gledao da li je namjerno, a jest ga udatla. Pa jest, ali ne znam da li je bilo unutra ili nije. Šta? Ne to, ne ono. Nije bilo unutra, bilo ono na liniji. Ne, penal za njih. Evo ono sam ti zamjerio. Ko je? Ono što Ono je rukom na liniji. Što nisam? što nisi snimio. A, Čekao sam tvoj snimak. ja sam očekao će na centri da zato rekao da se vidi, da treneri vide. A ne vidiš snimak za onog sudiju. Ali nisam stigao da vre. 3-2 treba onda sviram penal kad je cijelo. E to sam zaustavio loptu, jesi vidio? Nisam I čumajke, pa bak je bio sam metak. Udarila ga je lopta, samo ne znam da li je namjerno, to nisam pogledao. Salaše, čuti. Gura. Pa ne gleda jezikom. Šuta. Bravo, Đak. Kako bi ja gađao? Žiri harta ne prepoznam. Isti hart. Gdje je isti hart? Šta pričaš? Šta razume ovo kad I ubi me promanja.
Da će Marka danas zateza 40 metara kubar. Boga mi kao Da mi jednom zateže svaki put. Zatezi ko će? Ako Gorman bude pijan, onda je touchdown. Ako Gorman bude pijan, onda je... Mislite neko radovanje kad date gol? Smislimo neko radovanje, ajde sad. Nećemo gledati. Pošte. Ko da go, ja ću biti dole. Za naš krivina pila s njim baca kosku. Mislim, pas da ti bacaju kosku. Sjeci, rado, sjeci. Jače, Đole! Skin se goš. Ovo lično ga je. Čupi si igrao sve? A, doći valja si. Boga ti je. Neće nam već da ne biti igrao. Da će nam ono ne igra. Ono umro što? Spredi ono što? Očajne, znaš koliko su laki. Mislim da će da gađa. Ja te preču, ali nisam siguran. Uzem čabar. A viš sam ja budeš na ligi neki atički. Jel nemate nešto uzeti? Ovo ima motor u ruke tu gol. Ja imam. Balša. Balša. Samo da ga čekaj, čovječe. Ako bude mušla, tu ješ metar, znaš da Bakić. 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 Glavonja. Šta ti ješ? Ne, jel nemate štuce? Nemo. A nije stavila te? Nije. Dobro. Pitat ćemo Sima da nam otpiča. Ne možeš da ga pitaš, mora da otpiča. Recimo ti da mora, pa tebe... Nema štuce. Malo, država ćemo se svađati. Ti reci film. Bravo. Vas, Đole. Ja bilje puno rokno, pa nek gore hvata koga. Ajde. Bravo, Ole! Dobro. Bravo, odlično, odlično. Jaja, Marsi, jaja, ajde. Kura ga. Leđa! I alo, dvojka. Šta misliš da je naš bolji? Bravo. Četiri bude imali ovdje. Ja volim visoki. Znaš šta ja volim da imamo i tim bio nisko, dio visoko. Koliko je teren lepši nego prošle godine. Mi bude, znaš, neki malo tehničar, dobar, potkovan, znaš. To ti imam. Dobro, nemamo, a visoki je... To nemamo. I onaj tamo isto. I onaj tamo isto. Kao Džeka, moja stav. Kao lak. Znaš li kakav je teren bio pre 7-8 godina? Doće si. Ne je bio bolje. Možda na Facebooku radi sliku. Wembley. No camp. Znaš kakav teren? Šišo ukru. Ti si imao ništa da... U Sevu je Bakajoka i Nađi utakmicu neko sa prvenstva sveta iz Meksika 86. Viš kako su oni šišali teren? Ono su carevi. Onaj polukrug, ono što vidiš. I ovaj i onaj onaj. U krugu. Ovaj deo terena, ukoso kao ova. Ovaj drugi kontra ukos. Kako je ovaj ukoso, tako je onaj peterac, a ovo, znaš kako, ono treba živaca. Ali kralj carski su da uradili. Mreže ukoso obojene. Negdje u srpskom ligi, ne znam nijako. Sam ti je u Čačku bilo. Neko nije primjer. Preko cijelog Čačku. Pa jedan bre! Jeli, koji su ovi na tabeli? Evo ga Stefa, veliki boss. Ajoj, pa to sam i ja, što sam mu pisao. Evo ga lopa. Ja sam ga pitao zašto će upare. Ua! Kad sam odio onog beka, Znaš šta ti izračuna 230 dinara? Pa njemu treba od svakoga po 50 kg. Sačkaj! Pa što vi danas? Što sam pisao 230, veliki stavima svi. Zato što nauđe od svakoga po 50 kg. Da bi uzeo plazma šejk i plazma to. jebi ga da bez redan koji igra. Jebi ga čovjek uči. Ne bi što start na poneći koji... Čovjek uči prehladni fakultet mora sjeti. Udari sam. Šta se radi? Moja Marija najde. Ja ovo kralj sam, ljudi vas. Sohule, koliko imaš subscribe-ova? Pratioci, brate, vidiš što. 471. Tako i Muđa počeo.
Boško ništa ne. Šta tako? Ovo ne bi znao da ne ništa. Ne znamo kome. Za 100.000 se dobije onaj, jak se zove, onaj... To je neki liju, što ima milijun. Šta stavlja kad ima toliko kada? Sport, politika. Šta je bilo? Igrice. Je. I odeš poslije na BTF. To, Sa Bakom to, Krasićem. brate, to. Muđo, čavo. A ne ide muđa, kurac. Stari. Batiti. Sokole, koje je sad sudije klima? Koji je sad od ove trojice klima? Za sad nijedan ništa, pa nije. Kurla ga je. Za sad nijedan. Ona jučer samo rekao šta je uradio. Šta ona juče je bio fair, juče ona je fair i korektno sudio. Sreća tvoja da si moj, pa te neću reći Dragani. Stavča je sila ti i kriveti. Ti, dečače, sedi da negde. Stefan. Stefan. Sjedi negdje, rekao ti. Sjedi negdje, da Kad si igra ispred tebe, to zaklanjaš me. Sjedi, imaš ovdje. Sjedi ovdje kod nas. Evo ti idi u ložu gore ako ćeš. Žena ima ne zna i se broj, što je ti si ovo? Moram distinkt malo da. A nove patike, otvorio si čovjek. Aj kao istiješ da bi vidjeli nove patike. Ajoj, Nemoj ga napola. To ti je rada sreda. Malo ti, majmo, Čao mi je reva ni. Čao mi je samo prevo. Ne, gledaj čura, gledaj kako ide. Znači malo prevezno. Kako je to? Tamo ti deš. Tamo sad jave. Sad to bre. Aha, gdje kurva. Jer da, go jebo, kako vam katolici ne broje na golovi. Ja imam neki patik. Ode. Ode neko. Šef svoje struke. Njega Đara, vrat, da pritrči od ovoga. Zašto? Zašto da pade na loptu čovjek? Prijatno se nače. Ja mi krenuo onaj mali džaj da udari. Pade na loptu života. To je sve te mečio. zdravo, Mihajlo. Ajde, čao. Daleko! Go! Bravo! Prva! Hvatajte mu to da ne budu. Znate koji smo ide vidjeti, mogu smo sistri onda. To se te mečio. Ćao! Sjesno mi jasno je ovdje. Znači ova dvojica. Ja daj mi Marka. 3-0 se. Pravica 0-0. Minut 19. Kako igra? 10, ranije je počeo. Kako igra? On je počelo na vrijeme. Na vreme treba početi 2. A zato kažem tek. Znaš kada smo igrati 6? Ako ne padne mrak. Ne znam da ne srate poluvreme ovdje. 115 da bude pauza 5 zbog vas. Ne vidio! Ovo i to skarajmo. Da nam još nešto struči. Gazi, neđa 2. Ajmo Milivoj. Ovaj nosi koji 13. Ja ću tamo. Ja sam tu i rekao koga ali ne da kupim malo. Zašto sam ja sve ovdje nije mjesto? Ja pomislim da te natjeraš odmah ga reći u klupu. Koliko ima? Ajde. Ne ga prikolo. Nije moj parfum 100%. Nije Sava. Mene
ti spore centimetri. A ja. Sam kupio parku na to. Barem pola prebaci. Đoković s rukom prebaci. S rukom. To je prebacimo žicu rukom. Ja mogu, ali ja ne umem uzeti strane, ja kad udarim gore, ona padne, ne do 16. Ti si mali. Đaja, dala ja to dobro vidim. I to se broji, šta ima veze? Vesnička da ne vola, Bog, ne znaj. A šta je to za tebe? Stefan, maš prezam, da. Evo ti odmah, ovo ja zaboravim. Ti zaboraviš Stefan, neći Marić, ja snao sam ušao. Čekaj, možda neće doći čovjek. Nekada krenemo odmah vratiti. Dađemo učonice, daćemo poslije utakmice, ko znaš. Debil. Izvini se, to, brate, izvini. Ja ću dati... Mogu li ja sutra da? Ne možeš. Ja ću sutra, ja moram sutra, ja neću sad ništa. Mogu li ja u ratu moram? Možeš. Moram da vidim, plaću. Zađi. Izlazi. Baš izađi. Evo ja ću, Allah će malo nema mira. Bog ja ne Iđi! Nije! Gledao ga, niko. Prigadi ga. Tako je pao sam. Sam nek konzervativno. Treba samo da bude Odne mi kesu, je drži. Ceni podne. To ne mogu. To ne mogu. Evo pasulja jutros. Vi pričate pa nisam to dosta dobro tome za tu. Doći Antić. Ti govori. Hoće li Draxler doći? On je jučer. Ubije malo nije. Razi ga, Čaki. Ne uželiš. A ne može, nije igra, ljudi tamo. Ajde, bret! Ajmo Milivoje. Četiri, s kim nas? Ja polio majicu nisam, tako možete podržati. Ajde, evo! Si šef. Ajde, bret! Aj, pogodi. Nemoj više. Nemoj pekar na razbi, čovjek. Nemamo botu, brate. Pekar na razbi, mnogo brojne pekar. Bez zezanja, znaš šta će reći? Stopu na potu. Bez zezanja. Šta je detka da mi ti maj? A stvarno prelako rekao pa pušku. Ti kome rekao? Laki malo pre, kad laki rekao ide po žurte. Mogu mu reći za mlađe slađe. Ćao, kapite. A stvarno moram. Džeko da vidi to. Bravo, Mali! Nije odbrani golman za 10. Bravo. Odbrani ga dobro.
Hoćeš ti dole, vrati neko. Majke mi je šaka. Ideš tamo. Druže, Dođe iz Kulma, znaš? Gdje ti je, koji ti je? nisam, nisu se čuli. Ti si vama. Hoću ja. Vidi ti ovo. Ne rekao, ne došao. Gdje nam je stari? Sam rekao, imam ramu suzu. Stari? Izlazim više iz škole. Igraš? A nisam ništa rekao radim. Na kartoni. Kartone? A sunce bude bolje. Ako dobijem danas, ja ne budem na tečke. Evo ja. Zato ja imam kumovski jetak, što nisam mogu što Nisam imao nijedan zaređan. Ovdje dobijem protiv Fabu, dobijem protiv Slobode i dobijem u Lođe. Prve tri utakmice sve Mogu, bo ja nešto igram 2 kola. I to kod nikada kad sam ušao prvu utakmicu kartom, druga kartom, treća idi u piču. Šta već s njih igra za nas? Ne igra niko sve ću. Možda Brale i ovaj, neće Brale igra uče cijeli. Brale na slavi, ne Ne žuću neće. Neće igrati, valjda brate. Žuću slavi. igra pred Mislim da se neće igrati jučer protiv Slava. Vidim, bilo odredno kolu sreda što smisliš blokova kada da ne igraš. Slava je bila jučer, danas je drugi dan, igrao sam dušu. Pa, Brale dobro, šta on igra uče cijeli. Prva! Kako igrali? Pa, gubili 3-0. 3-2, Sicer pronašli za 3-3. Još spustimo ovo ovdje. I post prime. Znam ko je dao gol? Baka. O, Baka. Moraš davati. Ko je dao drugi? On je drugi dao. Brava i... Samo nemoj da mi skačeš. Sjedi, pričaj šta hoćeš. Nije problem samo da mi... Možeš i da stojiš i tu, samo nemoj skakati, ja. Treceš mi kameru i ništa. Šetaj polako, normalno, nije problem. Ja prvo znam što on obje ruke, ja rekao golman tamo. Na golu. Ljudi, da smo dobili mi u štuci. Sjedi ja u pitu. Godra, nije prekid. Nije, sad. Nemoj on se usmeki. Iskusno. Evo je gol. Sad vrati tamo ka golu, driblaj ga. To, bravo. Ispad neko iz džipa, bravo. Reći ćeš, nazad. A onda je nešto bilo... Pa neka gore i ispad Reksa, bliže njemu, ne se primi. Reksa. Čestitam, Baka, nisam znao. Sada nastaviš. Idi Luka, idi Luka. E, ali to će poništa ovako vedema sada, znaš. Ne može se ništa. Da nas dva mora. A nije se Slavica drala jučer. Nisam vidio. Ja rekao sad, ja kažem, to sinčino moja, ništa će ostati. Što ne mogu da snimam sa više kamera kako bi ovo. Ne bi ispuštao njega i... Koji je ovo problem? Treći. Ko nije primio delo? Sve sve rekao stvari. Piva gol. Ti je malo prekrat, moram mi napođe. Diži. Evo ga. Ne. Zađi ti, alo. Ovdje prijatno. Jedno. Slonci. Evo ga Drago. Kako pitaš šefa, šta će me što Beli su rekla teta. Nije spakovao. Ma. Igra mučara. Ja imam za sebe policija. Ja igramo sa četvoricu za to. A i ovog sa 5 igra kod bažbe. Nisu došla ova dvojica. Ste rekao Ja šefa da što skočim. Sve si rekao, ja ušte. O, kako si? Šta da ti dok šest? Ajde mali, radi nešto. Bravo. Da. A svi, pičko. Da mu svira.
sad kako je. Ja sam mladicima, igram krilo. Znam ja kad sam počinio. Ajde sa! Dođi od! Od! Pa smanjili mu igra, nije 4. Mnogo 6. I 11. Kako će dobiti Robert? Kako je duno. Ovo je dečko je ludo. Prolazi za većam. Samo ne daš pat. Bravo. Šta? Kakav Robert? Dolo Robert. Robert. Bravo, mali. Šta spasio? Što šamari ovo? Sjeću ovdje išao kontra bilo. Mi smo kafu, ali nije mi šune pipa, što ga ja znam što ga ono šamari. Ovdje si ja tim godina. Nemoj tako, Marijani. Nemoj tako s njim odazeti ti on, znaš. Kaže što je šamari Roberto Marcelo, otko zna pismo uče, kako nije mi rekao. Ja mu pare rekao što ti da knjeza kupo što ti. Ozmi. Maki. Ajde, kupi, ja imam svoj. Ja imam svoj. Ne zanima me, brate. To gledaš ili ozbiljno? Ajde pa ne kupi ovo. Znaš kad bi dao kada On zove, reci ti kotka za utakmicu. Najgore slučaj ćemo uzeti plavi od klinaca. Ja imam 160 znara, gdje si? Znaš. Kojih je Najgore ćeš li. A neću plavi od klinaca. Plavo, ono. To nam ne ide nikako. Gdje što sniš? Tu. Jerry, kako se skori? Đole, znaj. Znaš ko ima par? To pa je. Pod kofeka gore, to. Ja sam se dejla prvo. Da vodi gdje zlativo. I na pola puta Hrvati zaborave, sve treba su zaboravili dresove i ostalo. Gore kod droje stanovi. Zato se truješ. Koliko je Marijana, gdje si? Znaš, ne bilo njega je žao baš. Oca i otrov. Šta je Oca radio na mitu? Vidio da se možete još Sa pismem u koheru pismo. od Sirče. Ovo koja je nago, što to preluči? To vi kupiš od joj, nemoj da griješ, molim. Ako treba otići, ja kažem. Sada treba sami da će ovati više nego što ti. Ajde, lako biti neko. Jesti, idemo da priča za kjeca. A ne veli. Ne kupe, da imam dala 10 dinara. To sve stari sam. Sve. Ispod. Ispali se iz džipa. Ima li dvojica gleda što sad sam dosta. Imam ja plave. Ja, šulic. Baš ti ne dobro, što nismo nici? Ne vraćaš. Kako si skoro? Došli su imali došao. Viš kad sam došao? Koliko godina imaju oni? Kao kad slavoš. I malo prema nismo. A ti? Svaka ljubav. I oni klinci, a ti nisi. A ne, kad sam ne uvijek. Naši su svi dolazili uče. Ovaj mali još je odbran, jedan mali. Ono je 9, što ovaj mali odbran. A tek počeo. O, što mora. Što je kasno? Što je kasno? Đole, zna. Oni došli, oni misle da Ovo ima je bilo da šutneš tamo da boš. da pisalo u protokolu ili šta, u 4. Od 4. Njima ja, Vaši džet orijentacija, kompas. I kartu. Sada ne gaziš malo, Neka kjer.
Će gledati tvoju tekmu smilja. Znaš li što na kompas ima gledamo s druge strane? Znaš li? A kad se čovjek izgubi da vidi ko se izgubio. To posle zeza i ovoga, što kaže izgubi se. Kako, brate, gromu, vidi. Gromu. Sam pitao. O, redu, čuš. Slatkiša ne planira da dolazi vamo. Ovo jesu. Zaleđe. Ne idem u pedak u školu. Jo, mi uzlaži pedak pleš, na trgu. Slič petak. A jo, slič petak pleš. O, laki, brate, kako ćemo mi ono preživjeti, brate? Jel mi? Nisam nije. Kao šta ime, jesi normalno? Ali ako pleš? Koji pitanje? Ja ti imaš uopšte šta u laži, brate. Jeli, kao je pleš? Bro, mi ti vidiš da imam pojam. Svi idemo na tebe, će pleš. Ja sam rekao da sredinu da vidiš ko ne vidiš. Makar ti je srežen, da sam što. Evet, laki. Joj, birate ja. A, za ples. Joj, ne. Razgledamo patente jer sam radi. Imamo tipi stanova samo da vidi tamo za situaciju. Liše, deksa! Brate, već se radi. Jeli, Lazo? Nisu baš skroz, ali... Bravo, brži tati. Čuva rezultat. Sad će kraj. Za 8 minuta. Sedaj gdje si noće. Nikola, čao brate moj! Hvala, smija snima, čovjek. Šta je to? Imaš sve noge, dva krila i kondici. Kako, ne znam, malo. Dobro si rekao, ne znam to. Ovaj ti je... Futbol, skuda. Neće možda četvrtku nositi. Blizu si. Nije futbolska utakmica. Dve futbolske ekipe. Kako dve? 22 noge, brate. 11 puta 2 22. Ekipa. Bravo. On ima jednu nogu i jedno krilo. Ja to nisam... Znao jučer reći. Ja sam rekao ne znam, nisam ko ovaj. Opa! Dobro. Opa! Enat! Ovaj, džaja je. 3 venca penal. Sedi na duhu. Evo ti kod dečaka, imaš li mjesto gore jedno? Imam mjesto. Nema više. Ima sa kaptenom. Niko bi to. A neko drugi ne bi. Uj, tu si. Lepša što. Gdje skupi? Ima ovakav isti i samo ovdje. Znam gdje skupi. Sledeće dvoro vide. Znam. Sad je sve na popustu zbog matura. Nisam, ja ti uzeo u auto. Nisam, nije, brat moj. Brat moj lep. Balžo, ću doći ili kad sam? Hoći ti doći? Možeš sve. Doći opet. Kad? Meni je ovo. Ovo dođi kod tebe. Kod tebe 5. Kod 4. Kod Raštlara ne izdovo. Ja šta pripremam za Odri ga, nije ti ga kjeva, dobro tako. Ajde, ene ga tamo mali. Bravo, trče. Ajmo mali! Trudio je se. Sad ću sve. Ne, Austriju i... Ja čak se ti ide tamo, brate, u... Koga malo prati? Šta da? Ti sedi dole. Nije niko, brate. Nisam ni ja, brate. Niko i cijela generacija. Sedi dole je. Ajde, Radeni! Leva noga prije. Bravo, Nešta! Bravo, Nešta!
A motor ti najšta, to za Engles. Došla prosjak Engles, kao, ne, dati mi cijeli generaciju, ne jednu konsultaciju. Kao, dati mi treba 4 konsultacije, imate manje od mjesec dana, do kraja škole. Kao, ajde barem jednu. Kao, ajde na jednu. On je se u prvi, zna zašto, sad mu reći. Sad znaš on u prvom redu. Rekao sam ti malo. Ja ga nam koga socu ne znam nećemo. To će baš veliki. Ali bolje da se uzmu u farmer. Neki dobar farmer. Ja bi došao farmer. Farmer. Bravo, Vojka! Dobro, sad tu 5 minuta tamo da počnete vidjeti. Traja li nije? Po vremenu. Hoćeš mi da skidam? Hoćemo. Bravo, Đorđe! Čime kad nemamo slučaj? Bravo, braco!